Pripreme se, gospodine Vidojeviću, polako zahuktavaju, druga nedelja počinje. Evo da čujemo kakva atmosfera u klubu, kako se radi i ono što ste vi isticali da je jako važan, zdravstveni bilten igrača. Kako i tu stvari stoje? Tu pre svega, ono što je najbitnije stvari stoje dobro, jedino ovaj Novajlija Kostić iz Dubočice ima neki mali zdravstveni problem, ali zanemarljiv. Danas mislim da će preskočiti trening, ali već za dan, dva će biti opet u punom ritmu. Pripreme malo specifične jer imamo situaciju da je dosta igrača tu negde koji su ponuđeni sa raznih strana dolaze. Mi procenjujemo da li je to kvalitet za radnički ili nije i to u neku ruku remeti malo rad i neku koncepciju, ali mislim da je sve u svemu ova prva nedelja i ovih prvih 8 dana prošla sasvim zadovoljavajući. Iz razloga što je ta okosnica tu, što su neka povećanja koje su dovedena, koje će sigurno biti s nama tu i kažem opet, neka situacija da stalno dolaze neki momci, možda malo remeti ritam, ali sve u nekim granicama normale, to su ostalo neke stvari koje se dešavaju kad su ovi prelazni rokovi u pitanju i kad je formiranje ekipe u pitanju, tako da sve u svemu ono što smo isplanirali uradili smo u toku protekle nedelje. Danas je počela ta druga nedelja u kojoj ćemo već igrati dve utakmice, tako da ćemo već i kroz te mečeve videti neku trenutnu, ne formu, ne očekujem neku veliku formu, ali neko pre svega fizičko stanje i neke mogućnosti tih Novajlija i tih momaka koji su na probi da vidimo koliko i šta mogu da i da li uopšte mogu da prenesu. Prva utakmica nas očekuje već u sredu, je li tako? Prva utakmica u sredu u Kruševcu, a druga je bila planirana da bude ovde u Pirotu sa Radnikom u subotu. Međutim, Radnik je zbog svojih nekih kalkulacija zamolio da igramo u nedelju u Vladičinom Hanu. Mi smo naravno to prihvatili, pošto utakmica već bila dogovorena, bilo bi neozbiljno da to bude drugačije. Tako da ćemo mi u sredu gostovati trajalu u Kruševcu, a u nedelju odigrati utakmicu sa Radnikom u Vladičinom Hanu. To će njima biti generalna proba pred prvenstvo nama. Eto, jedna od možda i najjača provera u toku priprema, s obzirom da je u pitanju Superligaš. Da li će futboleri koji su ovde na pripremama sa vama, na probi praktično, imati šansu da odigraju koju utakmicu, jer zaista je jako teško da se na ovakav način proveri pravi kvalitet tih igrača? Slažem se da jeste. Sad ja uvek da malo više prostora, baš iz tog razloga. Nije lako proceniti da li je taj igrač u nekom kratkom periodu i kroz trening gde trebaju neke fizičke stvari da se napravi, neke stvari koje nisu direktno iskovezane samo za loptu i za igru, a moramo ih napraviti jer se ekipa priprema. Znači, nije ovo neki period gde će se samo biti, ne znam, određeni broj igrača pa će oni praviti probu. Prema tome, situacija je takva da sve to mora da ide paralelno i zajedno i zato uvek ostavljam neki prostor i neki trening više, eto, ako je u mogućnosti, koliko smo u mogućnosti da damo tim momcima da pokažu neki kvalitet. Za neki ćemo napraviti procenu da li treba da igraju uopšte utakmicu, nekima ćemo se možda i pre toga zahvaliti, ali igraće neki broj igrača sigurno sad u sredu, neki broj nedelju i neka je naša vizija da već od nedelje, odnosno kad počnemo treću nedelju rada, imamo dosta čistiju situaciju da ne bi dolazili i da bi jednostavno, ako dovodimo povećanje i dovodimo, a trebamo da ih dovedemo svakako, da to budu neki igrači koji su provereni, koji su imali nešto iza sebe, da bi jednostavno mogli nastaviti da radimo, a sa njima dobili određeni kvalitet. U nastavku priprema, kakav će biti ritam treninga? Pa mi stalno pravimo dva treninga, dva dana, pa onda ide prijateljska utakmica, pa opet je tako četvrtak, petak, opet ide prijateljska utakmica. Eto, to je neki plan koji ćemo držati sledeće dve, tri nedelje, onda ćemo naravno tamo u poslednjoj nedelji već ući u taj takmičarski ritam. Eto, malo se nadamo da će ovo vreme malo da ne da se stabilno, nego da bude malo prijatnije za rad. Evo, danas je već malo prijatnije, tako da bi i oni lakše sprovodili i lakše te napore koje imaju podnosili, jer su stvarno u prvoj nedelji bile ekstremne vrućine, tako da je bilo dosta teško sve to napraviti, ali oni to isto ističemo, uvek stvarno rade profesionalno, ozbiljno i eto, želeo bi da tako nastavimo i ono što je, kažem, najbitnije da nas taj zdravstveni bilten i ta situacija sa tim povredama mimoiđe i da probamo da u što kompletnijem broju odradimo što više stvari.